Idem sa pijace, vrućina, razgovarao sam malo s ljudima, teško im je. Viđam te svako jutro, znamo se dugo. Radiš nešto što treba pomaže ljudima. Da. I kako ide to? Pa ništa, ide, lepo ide. Ide? Bajde se da će lepo ide. Ajde da kažemo, dođi. Od davnina, a? Šta sve imaš tu? Pa ima sve, ima različite mešavine za kandidu, za prostatu, za meleme, tinture radi. Znači, ima skoro sve od nekolitog bilja, jer Stara planina veoma bogata raznolikim biljkama. Nekoličinski, ali ima dosta različite bilje. Čak od Ruskog Kavkaza, kudikamo je ona velika planina. Da? A Stara planina posjeduje veći broj raznolikih biljaka, ne količinski, nego raznolikih. Raznolik? Tako da ide, radim mešavine svakojake, plutni čaj. Šta, ovo, Stjepan Zvezda? Ovo je plutni čaj, fin za lupove pluća, za pušačke kaše, za želudac, isto za asmu, za štitnu zlezdu, sve zavisi zašto je hipo ili hiper, povećano lučenje ili smanjeno. A ko ide, da bere trave? Pa ja lično berem sam. Ti sam? Ja berem sam. Pa svaki dan te vidim ovdje, kad ideš? Pa dobro idem, sad sam bio dve nedelje gore u Visokim, u Mirovicu. Jel? Tako da gore si berem sam prave, postepeno prema... Imaš stalne znači, mušterije ljude ima, koji... Ima stalo i dosta šaljem vas biru. Ili idemo, u samoj vrani smo išli dosta, Beograd, Negotin, Niš, Novi Sad i tako da tako da skoro cela Srbija uzima među. Ima dosta biljke koje... Šta ti je nešto što je sad posebno bilo interesantno, što se tražilo? Pa gledaj, najviše interesantno traže ovi muškarci kao prirodni afrodizijak. A to ti je takozvani babin zub, ili na latinski teristis tribulis. Aha. E, sad ga nema, sad je kraj avgusta da krene. Života ti pomaže? Ne, pa pomaže. A? Pa pomaže. Pomaže. Jel on je dobar za Jesi sve? Jesi proverio? A ja, za mene, koristim ga za prostatu, znaš, a imam sitnocvjetnu bolesku, tako zvana mala mlečika, ona se koristi za prostatu. Znači, da ne dođe do benigne hipertenzije prostata, problema za mokrenje, da se ide češće, da ne ide otežano. Znači, reguliše, to svaki treba muškarac da koristi, to je muška bolest, od 45 godine pa sve doživa. Znači, svaki dan pije, ujutro jednu kafenu u šolju. Kamo, ko je to? To je ova sitnocvjetna mala mlečika. To je ta biljka, sitnocvjetna. Mala mlečika. Protiv benigne hipertenzije prostate i problema vezanih za mokrenje. Uglavnom je dešika i bubrega. To je priprema kako se pije, kako se koristi. Aha. Čekaj, ti medicinu tu si ušao. Šta da? Kad je medicina u pitanju, sve ti jasno. Da. A? Da, da. Pa evo kad Šamaleja preporučuje ljudima što je urolog. A ima li nekad lekari da dođu da... Pa ima. A? Ima. A kamo ga to, što si rekao za muškarcu? E pa gledaj, trenutno ja nemam. Nestalo? Dosta traže, dosta uzimaju i dosta šaljem van, čak Suboticu, Kikindu. Ljudi čuli, Beograd, to ljudi uzimaju, ranije sam prodavao, a sad nemam taj babin zub, ili je to, to je to. Sad ću da ti a pokreći. Ti si ga sakrio, čovječ. Ima slika, samo što da mi deša slika. Nije slika, nego je ovo. Možda ga slikaš. Babi zub, teristis tribulis, afrodizija protiv benigne hipertenzije prostate. Za bodybuilder uzimo ga mladi ljudi za razvijenje mišićne muškulature, što idu po teretani. Za ubrzanu izgradnju mišića. Za ubrzanu izgradnju mišića, da, da. To ponudi sportistima. Uzimaju, ovi teretani što idu mladići. Jel da? Da. Dobro, ti si Peručanac rođeni. Kako da ne. Kako veš? Zabavište sam bio. Tomislav Stojanović, Toca mi je nadimak. Toca? Pa da, ne znam se. Važi Toca, kako ne znamo se 100 godina. I braća ti znam. I tu si stalno? Oca ti znam, sve. Tu si stalno? Pa tu sam stalno, trenutno tu ostavljam blizu, ne nosim samo, ne nosim samo šta mi treba. Ajde, čao. Važi, hvala ti lepo. Čao.